Gitara koja je pevala snove. Priča o pronalaženju svog glasa i samopouzdanja. U malom gradu živela je devojčica po imenu Jana. Bila je veoma tiha i stidljiva. Iako je imala mnogo ideja i priča u svojoj glavi, retko je delila svoje misli sa drugima. Plašila se da će joj se drugi smejati ako izrazi svoje snove. Jednog dana, dok je Jana pretraživala tavan svoje kuće, pronašla je staru gitaru. Bila je pomalo ogrebana i prašnjava, ali Jana je odmah osetila nešto posebno. Kada ju je dodirnula, osetila je toplotu i čudnu energiju. Jana je polako počela da uči da svira gitaru. Prvi akordi bili su teški, ali gitara kao da joj je pomagala. Kada bi pogrešila, ipak bi proizvela lep zvuk. Ova gitara razume mene, pomislila je Jana. Jedne noći, Jana je sanjala balončiće koji su leteli i pevali. Kada se probudila, uzela je gitaru i počela da svira melodiju iz sna. Činilo se da gitara zna tačno kako da izvede tu pesmu. To je bila prva pesma koju je Jana stvorila. Dok je svirala svoju pesmu, osetila je želju da zapeva. Prvi put je otvorila usta i zapevala reči koje su joj došle u glavu. Glas joj je bio nežan i lep, a gitara je savršeno pratila njenu melodiju. Ovo sam ja, pomislila je Jana, osjećajući radost. Janina porodica čula je kako peva i svira. Ušli su u njenu sobu i zadivljeno slušali. Kako je lepo, rekla je mama. Nisam znao da imaš tako divan glas, dodao je tata. Jana se osmehnula i osjetila kako joj samopouzdanje raste. U školi je bilo takmičenje talenata. Jana se prvo plašila da učestvuje, ali se setila kako se osjeća kada peva uz svoju gitaru. Moja gitara mi pomaže da izrazim sebe, pomislila je i prijavila se. Donela je gitaru na takmičenje. Kada je stajala na bini, osjetila je staru nervozu. Ali onda je dodirnula gitaru i osjetila njenu toplotu. Zatvorila je oči i zapevala svoju pesmu o snovima. Gitara je svirala tako lepo da je zaboravila na publiku i samo uživala u muzici. Kada je završila, cela sala ustala je i aplaudirala. Deca koja ranije nisu obraćala pažnju na Janu sada su joj prilazila i hvalila je. Nisam znala da si tako talentovana, rekla je jedna devojčica. Jana je shvatila da je pronašla ne samo svoj glas, već i nove prijatelje. Jana je nastavila da stvara muziku i da deli svoje snove kroz pesme. Shvatila je da je gitara magična ne zbog posebne moći, već zato što je dala veru u sebe. Svaki put kada bi zapevala, osjetila bi kako njen glas postaje jači i kako njeni snovi postaju stvarniji. A stara gitara sa tavana nastavila je da peva snove zajedno sa njom, podsjećajući je da najlepša muzika dolazi iz srca. Hvala vam što ste pročitali ovu priču o Jani i njenoj gitari koja je pevala snove. Nadam se da vas je inspirisala da verujete u sebe i svoje snove. Svako od nas ima jedinstven glas koji treba da bude čujen. Neka vaša muzika, bilo kroz pesmu, reči ili dela, uvek donosi lepotu i inspiraciju svetu oko vas.